I na izmaku ovog leta u Vojki su svoja platna raširili slikari iz raznih krajeva Srbije, okupljeni na likovnoj koloniji Kosmigard Ljubiša Marić. Trenuci koje su doživeli za 4 dana u ovom selu, kojem zasigurno možemo dodati epitet slikarsko, ostaće večni na divnim pejzažima, mrtvoj prirodi, portretima, izloženim u holu Doma kulture. Nagrada Najpaleta 2017. pripala je Goranu Arsenijeviću Garsiji iz Golubinaca. Najmilije je kada vas kolege nagrade, to je posebno nešto i drago mi je, verujte mi, nisam niti očekivao ono, ali mi je izuzetno drago i zahvaljujem se svima, svim kolegama mojim. U ime opštine Stara Pozova, koja je bila generalni pokrovitelj, koloniju je zatvorio direktor Centra za kulturu Stara Pozova Vladimir Kerkes, a umetnike su kulturno-umetničkim programom ispratili tamburaši magistra Ljubinka Lazića i muška pevačka grupa Perućićeni. Mi smo na ovom istom mestu pre nekog vremena, prošle godine, govorili nešto o trajanju, a tu mislim pre svega na ovih prvih 600 godina Vojke, pa smo se čudili otkud toliko, tako je. Pa smo zaključili da je verovatno zasluga toga svega novim divnim ljudima u Vojki koji očigledno znaju i umeju i da traju i da nešto naprave kako valja. Dokaz za to je i ovo 27. izdanje likovne kolonije. Likovna kolonija Kosmigard Ljubiša Marić je zapravo nešto što se nikad ne završava i na kraju ovog 27. saziva stavljen je samo zarez. Do sledećeg septembra i novog susreta sa umetnicima.